Stigla u Šiša bar. Teodora, kako si? Dobro večer, Darko. Dobro večer svim gledalcima. Pa, hoćeš iskreno ili neiskreno? Pa iskreno, šta me pitaš? Pa i nisam baš najbolji. Nisam. Baš ozbiljan kao se desi između tebe i Nenada i završili ste za sada vezu na, pa na najodvratiji, na najgori način. Po tebe. Da. Teško mi da pričam, stvarno. Jesi li zaslužila sve one uvrede? Ti onako znaš da budeš jaka i da se busaš i da napraviš neki haos i da budeš ponosita, ali se vrlo brzo slomiš zato što vidim da te to stvarno boli. Pa boli me, naravno, sve što je izgovorio za mene i pogotovo za moju majku. I to mnogo puta. Da. I pritom danas nastavljao. Sve me to povređuje. Povređena sam. Totalno. Iako znam da on u suštini sve to što je mi izgovarao, da sad ne ponavljam, da sam ja ovo, da sam ona, znam da u suštini to tako i ne misli. Da namerno radi zašto znaš da te vređa. Da namerno radi, ali ja mislim da se preko ovih stvari ne prelazim. Teško mi je, borim se srce i glava, mi se bore. Ako me razumeš, glava kaže ne. Jas. Nikako. A opet mi nedostaje i fali mi. Koliko to je teško i da li u tim situacijama treba negdje progutati ponos zarad ljubavi ili postoji neka granica i koliko god te ja voleo, ispod ove granice ne prelazi? Ja, meni se nikad u životu nisu desile ovakve situacije. Nijedan muškarac se ovako nije ponašao? Nijedan muškarac mi ovako nešto nije izgovarao. Prvi put sam, ja sam bukvalno, evo, mogu da ti kažem da sam u šoku. Ja sam i dalje u stanju šoka. Ja kad se probudim ujutru, ja kad se vratim, znači samo mi ta scena u glavi kako on to izgovara sve. Znači u stanju sam šoka, ne mogu da prevalim preko glave da je onaj Nenad koji je išao za mnom, koji me jurio, sa kim sam na kraju ostvarila tu vezu, koga sam stvarno zavoljela, iskreno, jer ne bi sad plakala, ne bi me ovoliko voljela. Da on, kao takav, može tako nešto da mi uradi i da mi takve stvari izgovori. A šta si ti pogrešno uradila? Šta si uprskala? Pa osim tog medveda, okej, ja opet kažem, jeste, kako si rekla, si bacila, sačuvala, ali opet ne mogu da kažem da je to razlog i opravdanje za sve. To što sam ja uradila za medveda, ja smatram da je on, ono što sam rekla i na intervju, da je on bukvalno istraumiran od tih nekih stvari i ne dozvoljava da ga iko bilo kako i na bilo koji način povredi. On nije imao poverenja u mene, nikakvog, to je on već i rekao. Na malu sitnicu reaguje kako reaguje. Ja smatram da sam pogrešila što se tiče tog medveda, što mu nisam rekla, ali ja sam samo htjela, znaš ono, htjela sam da stišam, a ispala kao da sam dolila ulje na vatru. Da. Znači, ispala sam glupa što se tiče te situacije, trebala sam da budem iskrena i da kažem iskreno, ali sam htjela da samo prestane to, sklonila sam medveda. Ja sam sve što je on meni rekao generalno uradila, ja to nikad u životu nisam radila ni za koga. Nisi se menjala ni zbog koga, da. Ni zbog koga. Ja nikad u životu meni neko da kaže da se ja ne družim sa nekim. Ja mislim, to ne postoji, da. Ne postoji. Meni neko da glumi autorite, da me priča u koga da gledam, šta da radim, nikad mi se nije... Na neki način sam ja sebe, samu sebe, utišala zbog njega jer sam ga zavoljala, da bi njemu bila dobra. Ako me razumeš tako će ti kaži. Skroz te razumem, da. I na kraju ispalo da to ništa nije vredelo na osnovu njegovih izjava i svega što je on meni pričao i što mi je radio, verovatno ste imali priliku da gledate. Ja te povredilo to što je rekao, nikad se nisam stidao Miljane Kulić niti veze sa njom, a tebe se stidim što sam ikada bio. To je neka katastrofa, ja sam rekla, nisi se stidao nje koja je išla od, da ne ponavljam, sad svi znate šta je radila, ja koja ništa apsolutno nisam uradila. Darko, stvarno nisam. Samo ja kad sam u vezi, ja gledam njega kao što sam i gledala njega. Bila mu lojalna, bila mu verna. Radila ono što mi on kaže.
sklanjala se od ljudi koji njemu ne odgovaraju, da ne bi on bio ljubomoran na neke određene muškarce, da ih ne imenujem sad. Sve to radila i on se mene stidi, meni je to katastrofa. Povredilo me to isto. Isto. Tako da, eto, ne znam šta da ti kažem, Darko, ali mislim da se preko... Glava mi kaže da se preko ovih stvari ne prelazi. A ti se izvinio? Ako bi prešlo, nije mi se... nisam čula to izvini od njega. Nego? Pa vidimo u pogledu. Što je tako težak? Da ne možete neke stvari da prevali preko usana? Te lepe stvari, a ove ružne i te kako mu izleta na to? Zato što mu prosto je taj njegov ponos, taj neki njegov ego, neki strah njegov od toga da ću ja njega da povredim, da ću ja njemu nešto da napravim, zato što je... Ja sam lepo objasnila, to je ono kao kad si ranjen, pa prštiš krv sad po svim drugim. Razumeš? Znači, ja sam kolateralna šteta svih njegovih pređašnjih odnosa. Eto, to bi ja tako... Ti si danas... Je li to danas bilo u pušionici, ono što je trajalo? On je tebi... On se tebi zakleo u decu da će te vređati do kraja realitija, da ćeš imati pakao, da... Jeste. Jeste, ali ja sam rekla, to govori o njemu. On meni priča, ja ću tebe napraviti tom, da opet ne kažem, ne izgovaram to. Napravit ću te takvom i takvom. Ja njemu kažem, ne možeš ti mene napraviš nešto što ja nisam. I veruj mi, Darko, do kraja, evo, kad bi nastavio tako da radi. Ne može napraviti od mene što ja nisam. Ja bi možda prestala u nekom trenutku da ga volim, ali ne bi uradila ništa drugo. Što ti najviše nedostaje sad sa njim? Ne znam, sve. Da se toliko vezala tada? Čini se da ni sama za tri života nisi imala ni ideju da će ti se ovakva povezanost, ovakva ljubav desiti. Da mi je neko pričao, ne bih verovala. Kao da si nekako postali zavisna od njega u ovom prostoru. Možeš da sad ti zamisliš neki predstojeći period, a da nisi sa njim? Što je najgore, ne mogu, a moram. Ja moram. Jel ti se razmata misao po glavi da, pošto to svako malo kad se posvađate ti prođe kroz glavu, da i dalje je slab na Miljanu, da nju voli, da se s tobom igra? Ne, Darko, što se tiče Miljana, stvarno ne sumljam u njega. To ja umem da mu bacim, kad on meni kaže ti si plakala za ovim, ja onda njemu prebacim, ti si onda plakao za ovim. Jer iskreno mislim da stvari koje je on uradio su, bi meni bile neoprostive, a ja sam preko tih stvari prešla. Ako me razumeš. Imam osjećaj da meni se ne praštaju sitnice, a njemu se praštaju krupne stvari. A kako... I time svaki put ja zgazim na neki način i sebe. Da. A vidio sam da ti danas i u kupatilu tamo po tuš kabini proganjao i negde terao da mu priznaš da ti on bio samo igrač kada si igrala sa njim, ti si to odbila da priznaš zato što nije tako. Jel mu je lakše da to nekako izvuče od tebe, taj odgovor i eto, da ima zašto da se uhvati i da te ostavi na miru? Baš iz tog svog straha. On zna da ja njega, da sam ja njega zavolila, ja to znam. On to zna. Ali on je, ja sam njemu rekla da je on bolestan što se toga tiče, nepoverljiv totalno. Ja sam njemu rekla da on stvarno treba da se leči što se toga tiče, jer on nikad neće biti srećan. Ja njemu kažem, upuši oni, verovatno ste ispratili, ti ideš protiv sebe, mene vređaš. On kaže, da, idem protiv sebe, ali vređaću se do kraja. Znači, on to ne želi, ali radi to. Što radiš? I sujete iz... Iz inata šta je rekao, i sujete, nešto tako je rekao. Znači, ti ideš protiv svoje sreće, čemu to? Budi srećan. Razumeš, nisam ti ništa... Radi ono što misliš, što osjećaš i to je to, prepusti se. Tako sam se ja prepustila, stvarno sam se prepustila, Darko. Ja stvarno imam to, te neke moje izjave, izlaganja moja, koje nekad umeju da budu stvarno onako da...
da se ja zapitam da stvarno kad bi meni neko tako rekao, jeste malo ponižavajući. Ali ja smatram da to je isključivo moje neiskustvo i prosto ovaj prostor, neiskustvo u tom izlaganju, ne umem ja još i dalje da se lepo izrazim šta ja mislim. Pritom meni je mnogo, teže mi je da ja izlažem pred svima. Jeste, naravno. Teško mi je da ja kažem pred svima sad, to je možda i neki moj ego, da ja sad pred svima kažem da ja njega volim kao što ga stvarno volim, razumeš? Mnogo mi je lakše da ja sa tobom sad pričam, sad sam iskrena. Pred svima mi je nekako, ne mogu da ti objasnim, neprijatno. Dobro, neprijatno je možda i da, jasno, nismo svi. Neprijatno mi je i eto, to je to. Ali ti se sviđa ovaj novi dečko Uroš? Naravno da ne. Jel si ga ti zvala u pušionicu i tako dalje da bi Nenada nervirala ili Uroš taj koji se kači sada na tebi, bebicu? Uroš kad je ušao ovde, on je rekao, koliko sam ja uspela da skapiram, da je pričao Žani ili nekom, da je mislio da kad uđe ovde da mu se nijedna devojka neće svidjeti, a da sam mu se svidjela ja. I on je jasno stavio do znanja da sam mu se ja svidjela. Kome stavio, Žani ili tebi? Žani, ali... Već samo za tebe. Ali, opet, ne mogu da kažem da nije i meni to rekao, rekao mi. Pa kako ti je? Danas mi je rekao. Danas kad sam ja ručala, on je tu isto sedeo, ja sam sela sa Munjom da ručam i on je rekao kao ti mi se sviđaš, ali mene ne interesuje niko, verujem. Ja mogu, znaš, koji sam ja tip osobe, to je ono što ja kažem Ina, ti uvek ti pokažem ovo. Jer ja iz inata, kad on mene uvredi tako, kad on mene izvređao to večer na intervju, onda ja umem iz inata da možda namerno uradim nešto što bi njega povredilo. A znam da bi ga to povredilo, kao što ga i povredilo. Ali ja u fazonu da ga napravim možda ljubomanim ili tako nešto. Ali da mi se neko sviđa, ne. Što su nekako loše stvari kod tebe, Nenada, sad u posljednjih dana krenule od kako ste imali seks? To isto se komentariše po kući. Čini se, mnogi ljubavni parovi imaju taj problem koji se suzdržavaju, skutavite neke stvari, ali čini se kao kad do toga dođe, kad pređe preko toga, ajde šta sad nema veze, da im bude nekako još lepše, još lakše, opuste, nisu imali ili to nešto. Kod vas nekako to kontra? Ne, iskreno, Darko, vi ste samo znali za taj moment. Dobro. To je se dešavalo i pre. Mislim, nije konkretno tako bilo, ako me razumeš. Nema to veze nikako sa tim. Ja sam i znala da će možda sa tim nešto da povezuje, ali to apsolutno nema nikakve veze. To smatram da i sa moje strane, a i smatram da i sa njega. Dobro, Teodora, šta ti kažem, ili bi rekla nešto mami svoje? Izdruži legendu. Mama, volim te puno, čekam čestitku za novu godinu i nadam se da si uz mene kao i u svakoj situaciji. I eto, što da ti kažem, izdržat ću ja ovo, znaš da ti je ćerka jaka i to je to. Ja ti želim da budeš jaka i razmisli dobro i negde sve lepo i sve na mestu kad nam je ovo ovde na mestu, kad nam je sve na mestu. To da, svakako, Darko. Sad budi pametna pa vidi sama šta želiš, šta hoćeš. Bila je ovo Teodora Delić, vraćamo sada kod tebe, vidimo se brzo opet. Ono što ste mogli da primetite jeste da su i Bebica i Teodora u intervju kod Darka bili neraspoloženi i tužni, a hajde da vidimo koje su to situacije.